Dobro jutro, dobri ljudi, mentalno razgibavanje u martu mesecu. Znate da u Srbiji kad dođe mart mesec, da smo svi u fazonu, bože, hoćemo li stići živi, jer uvek nešto u martu se dešava ovde. Malo ćemo pričati o tome, danas će nam posebno trebati vaša pomoć, jer ćemo da pravimo jedan spektakularan film, politički triler, vidjet ćete kako i zašto. Prema tome da ne dan gubimo, nego odmah da poželimo dobro jutro čovjeku koji je sad sišao sa scene i došao pred na televiziju. Hvala, dođite ponovo, hvala vam, hvala, pratite stand-up scenu. Dobro jutro, Mare. Dobro jutro, Srđo. Pa šta se ovo dešava u ovoj našoj zemlji? Jao, divno je, sve lepše i lepše, ulazimo u proleće, mnoge se stvari otvaraju. I, na primjer, rupe na putevima, evo. I one se otvaraju. Beograd izgleda kao da su nas bombardovali ponovo. I to osiromašenim asfaltom. A ne pre 25 godina, jel? Da. Mm. Osiromašeni asfalt, to su rupe, Kumodraška ulica, ljudi, pazite siromašeni se, ono... Osiromašeni asfalt. Ono nije za Ladu Nivu 4x4. Da, sve je, evo, kad ideš i ovim ulicama po Novom Beogradu i po Zemunu, dosta se boriš, ono, da ti točak ostane sastavni deo automobila. Tako reći, slalom voziš, umjesto zastavice imaš kratere. Mm-hmm. Jel? Pa, šta zabodeš, tu potoneš. E, šta ćemo da zabodemo, dobri moj, u martu mesecu? Znamo da je Srbija u martu mesecu kao neko trusno područje. Jest. Ali, izvini, u martu je možda najjače, ali mi smo od januara do decembra u Srbiji uvek u trusnom je ludnica, području. Ćeš da kažeš. Da, jeste. Ali u martu je pojačano onako na devetku, jel? Kao šporet kad pojačaš do kraja. I nekako ti datumi u martu su često za nas ovde sudbonosni. Ja bih rekao pre svega tragični. Znači... 8. mart, dan žena. 9. mart, to je jedini dan koji nije otprilike u problemu. Tu je 8. mart. Tad slavimo dan naših dama, majki, sestara i tako dalje. Već od 9. Branimo Marta. Breskvicu na trgu. Rat se inače nastavlja na mrežama, video sam, nećemo opet danas o tome, ali rat se nastavlja i kaže očekuje se svi da dođu 9. Iz dijaspore. Svi. Juče sam video čak i sveštenstvo uz Breskvicu. Nisam teo da otvorim vest, nastavio sam dalje. Bogugodnu Breskvicu. Jer što je mnogo, druže, mnogo je, čak i za našu emisiju. Pa Breskvica je posna. Jeste, a sad će post. Da. Znači, 9. mart, taj dan kad smo mi pokušali ovde da, kao i neki drugi narodi, svi zapravo u Evropi, osim nas sa Balkana, krenemo nekim drugim putem posle pada Berlinskog zida, ali... Završilo se, nažalost, sve na pokušaju, tenkovi su bili na ulicama Beograda i tako dalje, ludnica. Pa onda, druže, 11. mart ispratili smo Miloševića, je li tako? Pa 12. marta je ubijen premijer... Oni su oterali Đinđića. Đinđić, tako je. Pa 17. marta smo imali pogrom nad našim stanovništvom, na cijelom Kosovu, teritoriji cijelo Kosova i Metohije. I nikad ništa, druže. Dok je još bilo stanovništva srpskog dok je bilo još mnogo više naših ljudi. I da ti kažem, nikad niko ništa za to odgovarao nije. Ništa se nije desilo od tog 17. marta. Da je nekad neko rekao, ej bre, išli ste ulicama i ono vršili pogrom, da, dobra je reč. Ko da su naši, ne znam, ono, kakav geto, to je onako bilo jezivo. Misliš, nije niko odgovarao za paljenje na Kosovu? Tako je, da. Za ubijanje ljudi, za maltretiranje, za paljenje kuća, crkava i tako dalje. Nismo u dobrim odnosima sa Albancima, sa Kosova, sa Kurtijem, pa nema ko da nam to završi. Vidiš, to su oni morali da reše sami, mislim, ako su mislili da prave neko društvo. Sad će. Naravno, ništa od ta posla, jel? Sad će ili ti pčelinji... Onda 24. mart 1999. godine i početak bombardovanja. Ništa više. Ajde, to je dovoljno. I 27. mart 1941. kad smo isto želeli kao i sad da budemo nezavisna slobodarska država i da pokažemo, mislim da se ne lažemo, da sam ja živeo u to vreme i da sam bio mlad čovjek, pa možda i u ovoj generaciji i ja bi bio tad na ulici. Ti sigurno bolje grob nego rob, bolje rat nego pat. Ali... Ta politika nas je na kraju skupo koštala, kao i mnogo puta ranije, bombardovanje Beograda, jezivo od strane Nemaca, jel? I onda sve posle dalje kako je išlo. Prema tome, druže moj, svaki nam je dan u martu, vozi na felni, nemamo vremena. Ključan. I onda, na sve to, imamo, druže, 5. mart, juče je bio 5. mart. Pamtit ćemo ga, jel? Kada je KRIK... objavio policijsku prijavu
u kojoj Nebojša Stefanović i Marko Parezanović pomagali Šarićevom klanu. To nije krik, nego je krk. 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 Ajmo još jednom, znači da samo nam svima bude jasno. Krik je došao samo do dokumenta i hvala im na tome, a dokument je policijski. Prema tome, policija, čije Nebojša crni sine, šta si to radio, bio šef, jel, ministar, je protiv njega i protiv Marka Parezanovića izbije. Da. Vrlo bitan čovjek u bezbednosnoj informativnoj agenciji. Bravo. Ali šta tu, Mare, nije jasno? Evo da... Oni su, znači, dobri ministar Stefanović, dobro, ministar policije, on je dakle sarađivao tu, kako kažu, sa Darkom Šarićem. Je li to? Evo ovako. Čitaj, evo. Čitaj. Ajmo da sve bude jasno. Dakle, još jednom i treći put. Policija ovo rekla. Jasno, nije krik, samo inicijativno. Da ne bude, jer pošto je Nebojša demantovo i Darko Šarić je demantovo i ja sam, Srđane, siguran da oni ništa tu nisu krivi. Dokazat će se, to istraga je u toku, pustimo organe da rade svoj posao, tako, Mare. Tako je. A? Kako je došlo do toga da kum Nikola bio normalan sve i mi juče ovdje dokazali i evo, vidi se da Nikola ništa nije kriv. Našli mu malu dole u ovom, kako se zove, bez malo... veze. Koksa i šta je. Jeo negde, ko zna šta, ajde, baš, molim te. Da. Povuko s daske dok je bio u ostalom, šta nas briga. Znaš, njegov... ovladi na to, on je ušao u neki pisoar, malo se očešao. Šta nas briga, njegov kokain, njegova stvar? Pa da, bre, skrči u svoja četiri zida. Jeste. Ili u svoja 4x4 ovaj McLarena. Je li to bilo nešto nedozvoljeno? Nije. Jest. A, nije. Nema jok. Možeš se šmrčati? Ne može. Nego moraš ovaj da... Ne smiješ našmrkan da voziš? E! A možda ideš drogiran kako hoće. Možda ti pričaš u skupštini drogiran. Možeš! Sude, možda komuniciraš sa režijom ako ti se to radi. Sad vidi. I oni sve pijeno drogiran. Samo u auto ne. Da, nikako za volan. Ne ide. Droga je smrt. Bavite se sportom. I kaže ovak... Ovo je više u fazonu drogom protiv sporta. Prema tome... Jasno je da čovjek ništa nije kriv. Drogom protiv saobraćaja. Sinoć u našem dnevniku ide prilog o tome i piše, šta to radiš, kume? Vežbam, kume, malo McLaren. Za trke. To ćeš i ti da probaš. Monte Carlo. Srpska policija identifikovala je dva moćna predstavnika države koji su pomagali narkobosu Darku Šariću, bivšeg ministra policije Nebojšu Stefanovića i načelnika BIA Marka Parezanovića. Međutim, tužilac za organizovani kriminal ih nije procesuirao, otkriva policijski dokument iz predmeta Šarić, čije detalje ekskluzivno objavljuje KRIK. Da, sad ću ti objasniti. Ajde. Darko Šarić je jedan ozbiljan narkodiler, navodno. Ko to kaže? Bravo, Srđo. Navodno, rekao sam navodno. Da. Navodno. Sve mu je namješteno i on je čovjek demantovo i dobro je demantovo. Čovjek je krenuo iz Vukojebine, iz Pljevalja, tamo, razumeš, došao je sa Zido Imperiju. Tako plaćo Milu, plaćo ovde koga treba, plaćo svima. Odakle, bre? Svojevremeno je. Svi traže, ja samo plaćam. Dobri Pablo Escobar ponudio, nemoj da me drndate, ja ću da otplatim spoljni dug Kolumbije. Okej. Okay. Znači, mi smo, koliko smo sad dužni, koliko nas je zadužio ovaj tvoj milijardi, ne znam, 200 milijardi. Dobro. I zamisli, dođe neki Dare Šare i kaže, ja ću to da... Evo ljudi, ja ću da vam završi. Više me pitate da li mi je za sinuse, da li je kršteno, da li je čisto. I ti kažeš dobro, u redu, Za ove pare, Burazir, i ministarstvo kokaina ćeš da dobiti. Ne da legalizujemo, proizvodnju ovdje prebacimo. Ima mi da napravimo proizvodnju. Jovanjica, žao mi je, ovo je prioritet. Da, znači, da gajimo kokus. Znači. Miči ove vaše biljčice, ove ciklame napolje. Pa šta preživi? Daj ovo čega se živi. Prema tome, znači ministar i šef bezbednostne agencije, oni moraju da se potrude da te, to su, nije to, Mare, kilo dva. Zna. To su tone. Sad zamisli, dopadne tona u pogrešne ruke. To je čitav budžet države, ode, razumeš? Lete glave, Mare, lete glave. Pa da mafija bude jača od države, ne ide. Nećemo. I onda država mora da stvori svoju mafiju i da kontroliše i da se tali. Pametno. Tako je. Pametno. Jer pazi, Darko Šarić sigurno mora nekom da da procenat od svog koksa. Pa, druže moj, daj mi ja popust, rabat mojim stalnim kupcima. Ali imaš ono što oni nemaju, onu nalepnicu fiskalnu. Akcizu misliš? Akcizu, jesu. Znam, i plaćam je redovno. Ti plaćaš to. Ovdje se plaća u koferčetu, u keš. A, malo su drugačija pravi. Akciza je, znači, na preko 2 tone belog, onda se akciza plaća u keš. Razumem. Ovo plaćaš robijom, tužbama. Akcizna roba kokain. Tako je.
To je iznad akcizne robe. I to je nad akcizna. I onda su oni ljudi protiv svoje volje gledali da to sve teče, da ovaj negde ne pogreši. Zato su oni rekli, pa je rekao dobri Nebojša iz Lučevina da evo ti dva moja najbolja čoveka. Odlično, Srđane. Lepo si to sve... Visoko pozicionirani policajci su... Gde je sad tu šatro greha? Srk je lepo objasnio da je Nebojša zapravo... Nema tu greha, Mari. Pa to mislim zašto je policija htjela Nebojšu da optuži. To ovi krici, jauci... Kako ovo zvuči? Policija htjela da optuži Nebojšu, on im bio ministar. Pa sjajno! Ne. Ovi iz Netflixa pišu pa kaže... Pa dajte nam Sky aplikacije, molim vas! Sve nam dajte da čitamo u program! Ne može sve odjednom, nemoj da mi binžuješ. Ajde polako, joj, ti znaš mene. Evo, ja sam odgledao cijelo vrijeme smrti. Hvala našoj kući i Goranu Šušiku i njegovoj produkciji. Uživao sam u vremenu smrti, binžujte, gledajte. A ovo znači... Evo sad se radi vrijeme koksa. Joj, Srđo, a ja ne volim od srede do srede. Nema, mare. Dobro, ajde, bit ću strpljiv. Čekaj da krici... Mnogo mi je slatko. Krici i jauci doziraju ti na kašičicu. Ajde da vidimo. Dodelio je dva dobra policajka. Stefanović je prema istrazi Šariću dodelio dvojicu svojih saradnika iz policije da pomažu klanu. Tako je. Dobro. Objasnio si. Alo, ovde Darko, ministre, treba mi ispomoć. Za šta? Za ugalj? Ne za koga im. Dobro. Stiže mi ogromna roba. Hoće i da pripucaju ovi suparnički klanovi. Dobro. Treba roknimo neke ljude. Molim te, daj pošalji mi dvojicu da čuvaju. Dobro, šaljem ti dvojicu najboljih. Molim te, to mi treba. Imam tu sva dva bliska saradnika. Jesu odlikovani? Odlikovani. Šalji. Ne brini ništa. Jel šmrču? Ma sve slina do... Ovaj, sve čovjek do čoveka. Reš. Ne šmrču, kakvi. Odlično, znači neće našu robu da koristi. Moji ne šmrču, ma jok. Dogovor, Nebojša, vidimo. Oni se. Samo rakiju piju. Tu, tu. Hvala, molim. Ima ovaj naš tot pokromare tu tone rakije. To. Odlično. I kaže šta je još tu bilo. I lično je dostavljao poverljive informacije naravno ovoj grupi. Naravno. Što, ne, nego će da zove posrednika pa da kaže, e, Dare, čekate. A čekaj samo, Srđane, ovaj film sad, zato ja kažem, ovo je jedan politički thriller koji mi pravimo ovoga jutra, smišajte scene, vidjet ćete posle i glavne junake, a znaš šta je tu zanimljivo? Ako je on delio neke informacije, jest, Nebojša. Sigurno. A jel ti znaš da su njega optuživali da je prisluškivo predsjednika nesrećnik? Pa kako da dođe do informacije ako i ne prisluškuje? To optuživali ga njegovi. Tako je. A kako će da dođe do informacije ako ne prisluškuje čovjeka čekaj, koji čekaj, stvara Srđane, informacije? Ako je on imao informacije od prisluškivanja predsjednika, pa dalje te informacije prosljeđivao. Možda ja vezujem nepovezivo. Vezuješ nepovezivo. Dobro. On nije imao potrebe da prisluškuje predsjednika, ili on od predsjednika dobio direktive. Dobro, nije. A da, od predsjednika je dobio direktive, a od Šarićeve grupe dobio je sat koji vredi fantastičnih 17.000 eura. I šta? Poklon za rođendan. To je, šta, sporno ti je? Nije mi sporno. Vidi, Mare, kad radiš... Policiji je sporno. Ja razumijem da to nama sad deluje mnogo za jedan sat. Ali nemojte, radiš... molim vas, mnogo je za jedan sat. Dobit ćeš još, Nebojša. Ako mi dodeliš dva službenika visokopozicionirana policije da čuvaju Belu. Oću. Dam ti sva dva državna sekretara. Svi su mi na Jovanjici, čuvaju tamo. Jebeš, bre, to je... Pusti to. Znaš, koliko je zarada od ovog? Da, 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 da. Pa šta da ti kažem, kad ti poklanjam sat od 17.000. Jest, i da znaš, ovo je posao za tebe. Parezanović je dobar, ali nije taj kalibar. On će dobije svoč. Tako je. Jeftinije. Od 11.000 eura. Recimo. Ni vadu. Ni vadu. Parezanović je navodno kriminalcima bio prolaz do moćnog funkcionera. E sad počinje film, braćo i sestre. Ovo je sve bilo uvodna špica. Ovo vam je sve. Znate ono kad počinje film pa piše godine te i te, u Srbiji je bila mafijaška Mislim, ovo je sve naravno film pa je... Sve... Da, svaka sličnost sa stvarnim likovima je slučajna. Tako je, ovo je sve proizvod mašte dvojice ludih voditelja jeste. I vas još luđih scenarista ovog našeg političkog trilera. Evo ga, znači kreće Samo film. Kad su oni normalni. Parezanović je navodno kriminalcima bio prolaz do moćnog funkcionera kog su nazvali Oskar. Zapamtite, to ime ključno je. A on za krik negira da je činio ikakve usluge Šarićevom klanu. Sem njih, Šariću je pomagao i moćnik, kojeg su kriminalci nazivali Nikola P. A kojeg ni policija, ni tužilaštvo još nisu identifikovali. Majku, kako se dobro kamufliruo u Nikolu P. Odlična fora. A znaš šta je to? Nikola Petrović. Ne, pa to je prva lopta. To bi i moja Smiljka rekla. Svako bi to rekao ko se ne upozna. Sa svetom kriminala uvezani sa politikom. I to ministarstvom policije, ni manje ni više. A ne, nećeš sa nekim... Pa jes, vala, neć kultura pa sarađivati da, da, sa Šarićem. Je li ove slike Paja Jovanovića, kažemo to da kupujem. I onda dođe Maja Gojković, da.
mislim. Da pregovara sa Šarićem. Majo, smiri se prvo. Šarić je fazon, ovo me plaši. Ova me brine. Što se trese da priče. Da. Ti hladno je. Vratite mi, Nebojša, on je mirniji. I ja ovako govorim. Kaže ovako, i sad kreće. Komunikacija. Kad se upališ, piši i dajem ti Atosa da ti sve jedno po jedno objašnjava. Poslao je poruku sredinom juna 2020. Duško Šarić svom bratu Darku Šariću, koji se tada nalazi u pritvoru specijalnog suda za organizovani kriminal. A kako mu šalje kad je on u sudu? Kako mu šalje poruke? Pa možda ima ono 10 minuta da šalje SMS-ove. A možda ima pravo čovjek na telefonu u pritvoru. Možda ima dobar paket kod provajdera. Možda. Znači, možda mu nisu ukinuli telefon u pritvoru. Ima roaming u zatvoru. Da. M, da ne ti kažem, M sedi nevin tamo, M još da mu ne daju bar telefon, da igra igrice, gleda ribe i javi se bratu. Čisto da vidi. Pa da, javio bi se ja mom bratu. Poruči picu, ubistvo i to. Naprimjer, mene kad budu zatvorili jednog dana, kao političkog zatvorenika, ja ću tebi da šaljem ponekad poruka. Srđo, šta radiš? Šta ima u razgibavanju? Kako publika? Evo, ništa, Mare, dobro smo, kako ti, kako ovaj tvoj dečko? Sve je super, ljubav, cveta, sve naši gledaoci, druže. Ovo je jedan baš naš gledalac, moj gledalac, tačnije. Tvoj urolog. Odličan je momak. Prva, i štiti me ovdje od svih ostalih. Štiti te kondomom. I ovi će, čini mi se, imati sličan scenariju. Pa koliko me voleš? Do sunca i do mjeseca. Mala prostorija. Smrdljiva klonja i naravno... Kibla. Kibla, burazir. I naravno zgodan momak. Ne znam sad, ko šta voli. Da li je... Kaže ovako, i sad vidite, idemo dalje. Bili smo na sastanku sa predsjednikom... A da, izvinjam se, ne. Binđuješ, želeo je da obavesti brata o planu da pritisnu sudije. Duško Darka. Da, dobro. Koje su odlučivali o njegovoj sudbi. Treba. Duško je predao telefon policajcu kojeg su nazivali nadimkom Atos. Atos. Čekaj, idemo, koji je radio za klan. E sad, ko je Atos? Pazi ovako. Znači, policajac... Halkidiki imamo. Halkidiki je ceo ovde. Znači, uvlači se tri prsta. Atos, Sveta Gora. Imamo ovamo... Neki s bradom. To. Atos, monah. Monah. Odmah mi vuče na to. A šta tebe dovodi sa Atosa ovde u klan? Bravo, ovde u klan. Dovodi me ministar Stefanović. Mm-hmm. On me poslao. On me poslao. I Oskar. Ko je beše Oskar? Ne izgovaraj njegovo ime! Njegovo ime se ne izgovara. A Oskar se vidi samo ovako narezan kamerom. Samo ovaj deo se vidi. I mazi mačku. Mazi mačku. Ima neki glas. Slušaj, ovde je Oskar. Isti taj, samo malo produbljen. Ja sam rekao... Naravno da ne znamo... Naravno da nemamo predstavu ko bi mogao da bude Oskar, ali ajde, film je... Pa nemoj sad ti da se zaletiš. Ispričaš u trećoj sceni kraj filma. Butler je ubica. Nemoj, Srđo. Dobro. Imamo cijelu epizodu ovo da napravimo film. Dođemo, ko je... Dakle, Duško je predao telefon policajcu kog su zvali Atos. Okej, bili smo na sastanku sa predsjednikom apelacije. Njega nisu dobro kamuflirali. Inače, to je predsjednik apelacionog suda. Tu jadna na majka svima. Sve smo mu objasnili i shvatio je čovjek. Sad ćemo redom. Izvestio je Šarića. Korumpirani policajac, znači ovaj što je poslat. Šarić sad su svi korumpirani kod vas. Šarić je to, a Srđo, takav je film. Nema ovo veze s istinom. Da. Ovo sve nemojte da uzimate. To što je ovo policija sastavljala pa Krik pronašao, ovo nemojte. Uostalo, jel demantovo Nebojš? Jel demantovo Šarić? Jel vama to nije dovoljno? Meni je. Prvo, Šarić je rekao, ljudi, ja nemam telefon u pritvoru. Nisu mi ni našli nikakav telefon. Odakle, kako ja komuniciram? Nemam ni goluba, ni signal. Komu je upao na profil? Komu je upao? Hakovan, bravo, druže, to dalje u filmu. Pa nisu ni oni toliki debili da kao ovaj predsjednik apelacije, pa kamuflirali bi ga majku mu. Kaže, prva zamisao bila je da pritisak na sudiju Lukića pokušaju da izvrše preko predsjednika apelacionog suda Duška Milenkovića. Znači, nema, sve po imenima, druže. Jer ove neke je policija razotkrila. Znači, znamo ko je ko, ali neke policija još uvijek nije razotkrila. Osoba iz vrha policije koju su nazvali Edo. Uvlačimo sljedeći važan lik. Edo. Sastala se s predsjednikom suda Milenkovićem da urgira za Šarića. Uticajni agent bezbednosno-informativne agencije nadimka Markus.
Ma kakvog nadimka, kodno ime? Ko su bre ti ljudi? U sedištu obaveštajne agencije organizovao sastanak na koji je pozvao Šarićeve saradnike i Milenkovića. Posebno grub bio je čovek kog su oslovljavali nadimkom Dolar i imenom Nikola P., a koji je predsednika suda pokušao Đonom da natera da se umeša. Vidi se u porukama. Dakle, ide pritisak na sudiju Lukića preko predsednika apelacionog suda koju će izvršiti Nikola P. Nikola P. Odnosno... Došao možda Meklarenom Nikola P. Nije izgleda. Dakle, ili što par puta do WC-a se popravi. Ne, to sad nije policija kuma. Treba da ide da nam napišu scenar. Možda će gledaoci to da dopišu. Ne, a možda policija ima, ali krije. To je... Prva verzija scena. Onda dolazimo, uključujemo i glavnog bosa koji sedi okrenut leđima, mazi mačku. Sa punja mačku. Mazi mačku i kažu ovako za njega. Mislim da Oskar hoće da bude taj koji će na kraju rešiti. Bam, bam. Dobro. Objasnio je policajac Šariću koristeći telefon njegovog brata Duška. O, pa možda je policajac ovaj zli. Greškom, da, da. Ko ti ovaj Oskar? Policajac radi za obe strane. Nego, da, da, da. Lažni Valter. Lažni Valter, bravo Srđo. Na kraju ove drame, Vrhovni sud izbacio je sudiju Lukića iz veća koje je odlučivalo o Šarićevoj presudi. Pa nećeš da se igraš. Pa sudija Lukiću... Četvrta scena, tvoje like... Šta se femka seljačka mlada, brate, hoće kaki neće dobi, daj odmah reci Dule, da ovoj... A sudija Lukić je u fazonu, ne, ja hoću po pravdi. E pa po pravdi, druže, neće da može. Njega je Duško lomio da pomogne Darku. Na kraju je sam Oskar morao da reaguje, Srđane. Pistorius. Nego Oskar, ovaj naš domaći glavni... A ne znamo ko je Oskar. Ne znamo ko. Ko bi mogao da igra Oskar. Ne znamo ko je. Nećemo još da binđujemo. Ajmo da vidimo dalje. Vidi, razmišljao sam ja. Da je kod nas, recimo, autokratski sistem, dobro, ne daj Bože, i da jedan čovjek odlučuje o svemu. Kako misliš? Ima to takvih sistema. Da, da, dobro, to je nekim predaleko. Nekim zabitima nema, Azije da, i da, tako da. Dalje. Jedan čovjek uzme i celo društvo maltretira, sve odluke donosi. I onda bi mi lako mogli da zaključimo ko je taj čovjek. Ovako, mi imamo više ljudi koji mogu da budu Oskar. Da, vidi, bio je nekad moćan, je Vučić je nekad bio moćan, ali on više čoveče nije ni prvi u svojoj stranci. Pa, jest. A i bio. Je, predsednik, a? A i bio, moćan. Bio je, lagano, on već zglajzuje, ide na dole. Drugo, on, znamo da on prezire kriminal. On prezire kriminalce, kriminal, mafijaše. Pa je li jedini onog najopasnije, kako se zvao, Kosmajac? Jeste, što niko ime nije smio da mu izgleda. Ma, naravno. I uvek ih je sek... Ili kroz Ivo ovo Korača, Filipa Korača. Jeste. Treba imati predsjednički mandat za to. Za tako je. Jeste. Tako da, eto, ne možemo ovaj... Ne, ne. Vidim ja juče ljudi onako na prvu loptu. Ne, to je Vučić. Kako vas nije sramota? Kako vas nije sramota? Oskar. Šta znamo o Oskaru? Je li ima nešto? Sve tajne do tajne, Burazeru. Negde se pominje, kaže... Zašto su ljudi pomislili? Kaže, on voli da odlučuje o svemu. I nazivali su ga vrhovnim šefom. Dobro. A ko je vrhovni šef? Teško pitanje, baš je teško. Ovo je ko... Dobro, ajde. Tužilac za organizovani kriminal. Mlade Nenadić, ulačimo još jedan lik u naš film. Međutim, gotovo ništa nije uradio po pitanju raspetljavanja mreže korupcije koju je ispleo Šarićev klan. Deluje i da je na svakom sljedećem nivou, od policije do tužilaštva, rad na ovom slučaju sve više bio cenzurisan, moj prijatelju. Tako je kako KRIK ekskluzivno otkriva, policija identifikovala, e sad dolazimo već do jednog dela raspleta, identifikovala dvojicu funkcionera koji se kriju iza nadimaka Edo i Markus. Sad konačno saznajemo Markus, Edo i majka. U pitanju su bivši ministar policije Nebojša Stefanović i jedan od čelnih ljudi bije Marko Parezanović. Ovo se navodi u krivičnoj prijavi koju je policija podnela 15. aprila 2022. tužilaštvu za organizovani kriminal. Sva sreća, pa je tužilaštvo ova nagađanja policije odbacila, pa su i Stefanović i Parezanović, Bogu hvala, na slobodi. I evo ga, Nebojša, uređuje stranku na jugu. Lepi plakate. Ja vidim, njega nema ovih dana. Nema ga, vidiš koliko je Oskar morao da mu... O, Bože, predsjednik, ja, Tomato Đus. Izvini, da, ostao si u filmu. Ostao sam u filmu, morao je da mu pomogne da ne bi otišao na... Na jesenovanje, spojeno sa letovanjem, zimovanjem i tako 20 godina. Nebojša, bre.
Boga mi, prijatelju. Kaže, tužilaštvo koje je dobilo ovaj materijal od policije nije pokrenulo istragu protiv Stefanovića i Parezanovića, pa kad ljudi ništa nisu krivi, vidi se. Da ih, što je u dva čoveka, Darko Šarić. Ne verovao, u optužnici protiv Šarićeve grupe tužilaštvo ih ni ne spominje. Nemojte mi spominjati. izvini. Oskar kaže. Pozvali, da, Oskar. Nemojte mi spominjati Nebojšu i Parezanovića. Ko je bre to? Ja sam pizdati materina. Samo govorim preko džempera. Ko je? Predsjednič, a noste se. Ovo je politički thriller. Koji sam vam moj dam ove Sky telefone, kad ne znate ni fiks, ni ne koristi. Počne da udara slušalicu. Čekajte, predsjedniče, otkrište sve likove u filmu. Još malo. Polude, da. Kaže, tužilaštvo nije dalo odgovore, već je samo saopštilo da je o rezultatima realizovanih predmeta upoznalo kako sve međunarodne institucije, tako i javnost. Pa šta ste upoznali? Crnava majka, kad niste pokrenuli postupak, policija vam sažvakala sve. I kaže dalje, ova dvojica, evo ga, Srki je već dobro pretpostavio da su ljudi koji su od Stefanovića išli da pomognu Šariću, ova dvojica od Eda su baš dobri. Od Eda. Edo, majka. Edo zna da delegira. Kome posao. Na kraju krajeva nije ga Oskar slučajno tu postavio. Razumije. Ko su ta dvojica iz Ministarstva unutrašnjih poslova koja su išla da dogovaraju ove poslove? Ima, mislim da piše da su i ta imena da vidimo dalje. Pomenuta da su visoko pozicionirani funkcioneri policije. I kaže, zadovoljan uslugama kojim pružaju dvojice istaknutih policajaca. I sada, načelnik službe za kriminalističko-obaveštajne poslove Danilo Dača Stojanović i njegov zamjenik Milutin Mika Radovanović. Njih dvojice. Da. Dača i Mika. Dača i Mika. Pa od Dača i Mike. Znaš, kad sad ti pitaš mene, Srki, znaš nekog dobrog vulkanizera, ja ti kažem, evo, idi, javi se Gordanu, mom vulkanizeru, 20 godina radimo, i ti zoveš ga, brate, dobar. Ja kažem, Burazeru, radi čovjek decenijama, profesionalno, tako i oni. I ove policajce, Šarić, saradnici, šifrovano su nazivali po junacima iz čuvenog romana Tri musketara. Stojanovića su zvali Atos, a Radovanovića Portos. Eto vidiš, a ko je D'Artagnan? Još. Ovaj je Rišelje, ma idi. Aleksandar Dima bi bio ponosan. Napravite svoj deo scenarija, ubacite likove sa kodnim imenima, evo, dajte da nastavimo film. Kaže ovako, vidi, da nije to Palko Oskar, pita Aleksandar. Ne verujem. Uh-huh. Kaže, Oskar nije Aleksandar Oskar, Oskar je Andrej. On je kapo di tuti kapi. Ma nemojte. Mene, to isto ko što ste ga lažno optuživali vi sa N1 za Jovanjicu. Bravo, pa kad se dokazalo da nije... To je neki Vladimir, on da ti radi. Najlakše za... nam je tako, Srđane. Najlakše. Ne, sve zakači za predsjednika i njegovu porodicu i saradnike. Ja, vidiš, nemojte na porodicu, Vladimire, kaže. Ovaj predsjednik je čovjek željan vlasti, a ovaj je željan moći. Sram vas bilo. Eto, nemam drugu da vam kažem, ne, Srđane, ne. Prosto me je sramota. Inače, kaže... Šarić je preko ovih policajaca pokušao da uruši kredibilitet ključnog svedoka saradnika u postupku koji se protiv njega vodio za šverc kokaina, Nebojše Joksovića. Ideja je bila da se Joksović lažno optuži, da je naručio ubistvo, čime se verovalo i da će njegovo svedočenje na sudu izgubiti značaj. Kaži ti meni, Srki, jel tebi deluje ovo kao da se stvarno dešavalo, pošto je ovo filmska priča? Meni ovo deluje kao ne da se ne dešava, nego da je toliko kreativno razrađeno da ratovi zvezda deluju kao realističan scenarij koji se dešava tu oko nas u poređenju s ovim. Ovo je za hollywoodski blockbuster, Burazeru. Ovo je... Duboka država. Najdublja moguća. Sa elementima erotskog trilera. Ajmo malo u ovih 5 minuta do pauze da uključimo gledalce. Pa evo, to pravili scenarij. Kaže, Oskar je najveća nagrada za glumu, a zna se ko je ovdje najveći glumac. Nije, on dobija za režiju. Nemojte. Za režiju. I scenariju je njegov. I on je osmislio likove. Ali kako montira. Ajmo da uključim ja Viber, da vidimo vaše predloge za ovaj film koji pravimo jutros, politički thriller. Vrhovni Oskar, patrijarh 100%. Što patrijarh? Ne znam, ja samo čitam. A misliš da to možda bude dobar zaplet, kao, jel?
da i svešteno lice bude uključeno. Pa vidi kada me cela država upletena u kriminal. Ne ide. Da. Bolje radi ako blagosloviš. Sigurno. Udrovinu. Sigurno. Nebojša kaže, Srđo, gradski biljojed je vrh, svaka čast. Hvala što si pogledao, Nebojša, iznenađen sam koliko je dobrih pozitivnih komentara. Jurimo sponzore, a i bez sponzora ćemo na kraju sami da snimamo i noste se, ako ne date pare. Znaš koga ću ja da pitam? Koga? Za sponzorstvo. Darka Šarić. Darko? Šta je njemu da sponzoriš jednu emisiju? Pa znam, ali on sad ne zna komu glavu nosi, viš da ga maltretira dobro, ovaj ne, krik, glavu policija. Glavu ne znam komu nosi, ali ja ću ti nosim pljuge u tvorza ako treba. Pa ne, kakav tvorza, ili on nije sad u zatvoru, ili jeste, ja ne znam sad. Jeste, gde? Jeste. Mauricius. Otkud, znam, druže, pa... Pustili su ga, pa su ga čorkirali. Pa ga ponovo, da. Bila je neka priča, nije on je fin, on je neko fin, onda kad su krenuli da isplivavaju... Ko je, vidi, u tom svetu nema. Nema baš nevinih. Ne znam ja taj svet, ništa ne poznajem. Ja ću ti ispričam, vrlo jednostavno. Da, da, zubr, zubr, leđa i čao. Zato ja to ništa i ne znam. Meni ovo stvarno deluje kao film. Molim vas, govorite Stefan Nenadović. Da malo kao izmenimo, Nebojša Stefanović. A, Stefane, bravo, bravo. Da ne bude slično, a da znamo ko je. To nam je lično Stefan Nenadović pisao. Hvala, Dragane. Oskar je Đuka. Đuka Bizon. Bizon mu je kodno ime. A misliš zbog... A on je konsiljere. On je konsiljere, da. On mora da vadi iz zatvora, da bude neka pravna služba. Da, ko je? Nije on, nije on. Nije. Ima kapacitet, ali nije on. Ima kapacitet. Možda bude ono zamenik kad ovaj nije tu, ali... Petar kaže, Vesić je Oskar. Petre, te možda zamisliš njega koji kocke mučene ne može da poslije. A i ko bi njega u toj hijerarhiji slušao? Mada, Petre i Mare, i vi ostali gledalci, ko je gledao okupljanje viđenjih gangstera, ovo, SNS? Misliš na Kopaonik Biznis Forumu? A, ne! Ne, ovo, ta ekipa. Nego, ovo, sednica... A, glavnog odbora. Bravo, sad što je bilo. Svi dolaze, ono, normalno, Vesara. Tako neki sako, rolkica u toj boji. Kapa, ona... Kačket. Kačket, Peaky Blinders, razumeš? I Cvidžone, video sam ga. Vođa mafije sa Sicilije, razumeš? Da, da. Zdravo. Zdravo. Da vam priča tako malo kao... Aha. Ali on je ipak malo lokalni. Ne bi mu ja dao tu... Ipak je ono na lokalu. Ne bi mu dao kocke da preslaže, a ne... Mislim što se tiče tog mafijaškog eventualno u našem ovom filmu. A on deluje ko da krade iz prodavnice. Jeste, malo je to. A što bi krao kad je krade na veliku. Dobro, idemo... Navodno krade na veliku. Kaže... Ne žurite toliko sa scenarijem. Videli ste da je Vuk tražio ubice svog oca 6 sezona. Vuk Ostić. A Vuk Ostić. Da, 6 sezona. Ne, ovo je film... Pa ovo smo tek zagrebali. Pa ja jedva čekam dalje da nam objave sa Sky aplikacija sve ovo, pa ovo je uživanje. Pa ovo je uživanje. Ajmo dalje da vidimo. Pa ja sam čekao Srđane ove dane. A možete li misliti jednog dana, kad oni više ne budu na vlasti, šta ćemo mi sve da saznamo ovde? Koluvija za sponzora gradskog biljojeda. Odlična ideja. I malo dodamo kanabisa preko ovog jela. Već mogu da zamislim isto peršuna. Evo Srđan. Marko Đurić je Oskar. On je kao Kajzer. Jao, Kajzer Sosa može da bude. I samo vidiš, znaš kako ovaj Kevin Spacey na kraju hoda pa mu se isprvlja noga. Tako ovaj prestaje da aplaudira. I odjednom. Ispravlja se. Da, ulazi. I nikada ga više vidjeli. A riba najbolja, ono. Zamisli. To teško da mogu da zamisli. Frajer neki, što da ne. Šta god. Što da ne, on mi deluje da je... Vidi, ali i Kajzer Sosa na kraju tako, jel, od onog... Na kraju krajeva i Kevin Spacey pokazalo se da preferira duše muško, ali mlađi. Dobro, Kevin Spacey... Je dobro, to mora da je dobro. Kevin Spacey je ludu glavu, što kaže, jel? Jeste. Šta ćeš? Slučajno poznajem sudiju M. Lukića i verujem u njegov... Integritet, preko vas pozdravljam Luku kao i vas, Sofija. Dobro. Potpis u Darko Šarića. Dare Šare, kodno ime. Luka, druže, vidimo se. Oskar je Brnabićka. Da li možete nju da zamislite da vodi bilo kakvu mafiju? U filmu se pojavljuje i Vulin. Kodno ime, 7 patuljaka. 7 veličanstvenih. Bravo. A Toma Mona, jao, sad njemu treba dati ulogu. Gde ćemo njega da smestimo u kriminalni film, mislim politički thriller? Kažem, on
u najboljem slučaju dečiji program može pokriti. Pa i ja mislim, nije za ovaj žanr. Makar, nije za ovaj svet. Jedino kao neki, ono, nemam pojma, razmaženi klinac kog su... Bravo, ili tu neki statista usput koji slučajno strada. Kuglama, ono. Nesposoban za život. Kad mafija i policija pucaju jedni na druge, strada i neki prvi, civili. On prvi strada, eto to. Statista. Bez zadatka. Čeče, on ne zna da gura auto, jesi vidio? Da, šta da mu daš da igra on u mafijaškom filmu? Jevo te sa studirao glumu, ono, ovo mi je prva uloga. Stani ovde, znači. Pšč, idemo dalje. Ljudi, Oskar vas gleda jutros i ne može ni sam da veruje kako mu je dobar film. Pa bravo, majstori ste svog zanata. Hvala Slavice, hvala. Arkan sa Kube šalje naloge. Oskar je tamo često ime. O, bravo. To može, Arkan može. Arkan sa Kube, preskočio si da je Arkan živi na Kubi. Ne, sve sam dobro čuo. Dobro. Arkan sa Kube, kako do kraja Oskar? Arkan sa Kube šalje naloge, on je Oskar. A to tamo je... Tamo je često ime, kaže Oskar. Mm-hmm. Može da bude, kao što mnogi sumnjaju da je Hitler još uvek živ i da se švrčka po Argentini, ko zna... Zove me Anita Ja ga Mančić. Nisam video. Taman idemo na pauzu, javio se slobodno. Sad reklame, nastavljamo film odmah posle pauze. Direktno iz programa ti sam. Dobro, nastavljamo dalje sa scenarijom, režijom i radnjom našeg visokobudžetnog političkog trilera. Scenarijo je uradila srpska policija, adaptaciju scenarija KRIK. Glavni odgovorni urednik Dragan Bujošević. Bujošević. Znaš kako na RTS-u kad je serija pa ide. Da, glavni odgovorni urednik jest, pa oni ovakav film, druže, ne bi smeli da prikažu nikad u svome životu. Dobili smo zahvalnicu, pohvalnica Bakice. Šta smo dobili od našeg Tintina? Nije Tintina, Fintina. Fintina, izvinite. Zahvalnica za mentalno razgibavanje. Poštovani Mare i Srki, hvala vam u ime cele Fintine ekipe na podršci. Eto, molim, divno. Lepo. Hvala vama. Pečat Fintin. I ova pohvalnica. Da, faktura, pečat, druže, sve moraš da imaš. Inače uđeš. Tu treba pečat da stoji. Inače će ti vidu, uđete u ovaj film, pa šta ćete onda? Jeste. I to ćemo, naravno, Srki, na kraju emisije staviti ovde negde u našu scenografiju. Jeste, evo ćemo sad na kraju. Lepo mesto, može i sad. Tu ćemo da stavimo. Boga mi, popunjava se naša scenografija. Nemamo gde. Da, svašta smo dobijali i svega ima. Može, vidi se fino. Dobro, nastavljamo dalje. Ovde uključujemo gledaoce ponovo, naše koscenariste, da vidimo šta kažete vi. Oskar je Ana Brnabić. E, sad moj Edine, ti napisao jednu rečenicu. A gde ti je, druže, razrada? Ne može. Iz odakle to dolazi? Kako? Vidi, mogla bi Ana Brnabić da bude Oskar. Ona ima tu zlonamernost Ima tu surovost. Ima tu u surovost u glasu i u postupcima. Ja bih rekao i u postupcima. Ne razumem te. Vidi, mislim, roknite ga, ja ga ne razumem. Ja, kad bi im trebao čovek da od nekoga izvlači priznanje, ona je idealna. Mislim, može i žena koja izvlači priznanje. Ona da ti izvuče priznanje, druže, za ovako. Zna sve metode. Šta ti je, čoveče, samo krene da... I, na primjer, evo sad, ako dohvate nekog od ovih časnih policajaca u filmu, jel, ili nekoga drugog, dovedu ga da sad ispriča nešto. I ispituje ga Ana Brnabić. Mislim, šta si ono radio, a? Jeli serpiko? Daj mi struju. Akumulator mi daj. Akumulator. Sa kumovog Meklarena. Bravo, blato poliva po njemu, zemlju, kesu na glavu. Onda ključevi, jer to će dati. Ne daj mu da spava. Bravo, onda ono, kad mu stavio ovde krpu, sipaju mu vodu. Levak. Levak. Kaži časni policajče. Gvantanamo. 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 Bravo. Gvantanamo. Ovaj... gospodin Lukić iz tužilaštva, koji je izbačen sudija, znači on je taj koji je priveden. O, ćeš da mi sudiš po pravdi? Šutne ga jaja. Nego šta, odmah bokserom u glavu. Na prvu. To je Anči. To je Anči. Idemo dalje. I još ima kodno ime Anči. Znaš, deluje slatko, a surova je. Iz kontre. Anči. Odlično. Idemo dalje. Da, Netflix da nas, kaže, angažuje. Jeste. Sad i ovako bi bilo idealno da nas uzmu, da zaradimo još neki dinar. Vidiš da nam ovo ide, scenarijo, režija, filmovi, to je naša oblast. Imamo jaku konkurenciju. Ima li ženskih likova u filmu? Odlično pitanje. Evo, Anči smo uključili. Koga bi još mogli od uspešnih poslanica, političarki Srpske napredne stranke... Za Maju Gojković smo već rekli, ne vredi. Maja bi uplašila Darka Šarića. Tako je. Darko, a šta ja treba da... Idi bre, Majo, jebam. Šta ti je? Ja sam razne vizualo kod tebe. Počeo i Darko.
šta ti je, da, Majo, bre? Nemoj, zove Duška, kao, brate, ukini mi telefon, nemoj ova više me zove, blokira je. Blokira je! Ona bi da preleti kod njega u klan, nemoj bravo, se bravo. Zauzeto, nema mesta. Dobro. Uvedite neku žensku ulogu. Evo, piše narod. Evo, hoćemo, Sandra ajde Božić, vi, ajde Live vi. Live Girls, Taša and the company. Samo vi se uključujte i slobodno pišite. Koji ste vi ludaci i carevi? Da vas nema, trebalo bi vas izmisliti. Uz kaficu s vama vratim od smeha svako jutro. Samo, vrištim od smeha. Samo tovarite ove botove. Juče bio rođendan njihovom predsedniku. Jeste... Oskaru. Ovaj, Bože... Predsednik Vučić. Da, da, da. Da. Oskar i Edo mojega. A gde je tu Milić? Od mača. Vidio si da je Milić odlikovan, ovaj policajac, sad što je odlikovan. Da, da. Što je inače nam pokazao imena, prezimena sve dece onaj dan nakon tragedije u Ribnikaru, jel? Pa dobro, nije. Odlikovan je. Nije, za to je odlikovan. Pa ne znam zašto, ali... Srđo, toga apsolutno kandiduje da dobije ulogu kod nas. Neku vidi manju ulogu, to bi ti mogo da odigraš. Ti ja, si... ja sam specijalista za male pa uloge. Pa to ti kažem, to, znači, Milić, spisak... Sve. Nagrada, to su dva dana snimanja imaš. I dva ništa, dana snimajuća i onda mogu dalje se bavim produkcijom. Tako je, pristojna je lova. Dobro. Kaže Stefan Srki, super je bilo sinoć u Akibi. Srki se isteže pred nastup ko da se sprema za desetoboj. Pa jesam, nije samo desetoboj, bilo vas je stotine tamo. Mm-hmm. Valkira Hrkalović. Toma Mona, recepcioner u hotelu gde su sastanci mafije. Bravo. Sjajna uloga. Bravo. I uvek greši dati pogrešnu sobu. Pogrešnu sobu, on da. On je taj slapstick. Bravo, jer kad dođu kriminalci, on se prepadne. Us, da, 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 us. Evo te, on je prvi put da radim za kriminalci. Da, gasi, ajde, stop, idemo, stop, Tomo, idemo ponovo. Tomo, molim te. Čekaj, Tomo, jeba, ti si ti školu. To se uplašio. Pa nije, nisu, rekao, to su glumci, čoveče, pa to su glumci. Drugo, imaš jednu scenu sa Oskarom, ne boj ga se. Ali on je šef, ma to je na filmu. Tomo. Bože, Tomo. Ojoj, ljudi moji. Momcovi, pouzdano znam da je Brnaba misteriozni Oskar Vozdra nadan. Dobro. Svi pitaju za Dijanu Hrkalović. Nema Diksi, nema ništa, ne pominje se nigde. Inače, šta se još, druže moj, dalje dešavalo u nastavku filma? Stojanović i Radovanović su od grupe dobili najmanje 50.000 eura. Pa dajte. Se seba. To je... Kako je utvrdila tužac? Tri sata Stefanovića. Pa dajte, pa šta je to? Honorar? Ne razumijem. Za... A dnevnica? 50.000 evra. Za šta? Za to su se zezali. Ja toliko ne zaradim ni za... Ni za jedno popodne. Ne volim ni dobar dan, da kažem bar bez 30.000. Ja ne ustajem iz kreveta. Ma i di bre, ne isplati se. Osim toga, Šarić im je obezbedio grad. Sini, oni treba, da ti kažem, sindikat da naprave ovi što rade za Šarića. Bravo. I da traže minimalac. Da, neki da kriminalni sindikat Srbije. Ajde, molim te. Krindikat. Krindikat, tako zvani. Razumeš, da onda možda kažeš, Darko, mi nećemo, nema, danas se ne šalje ništa. Bravo. Nema pošiljke, mi hoćemo da se zna da se uvede plata. I jebi ga, onda vidiš kako ti si... Mi hoćemo kriminala, kažu nam iz režije. Mi hoćemo kriminala. Hoćemo više kriminala. Tačno. Slobodniji kriminal. Slobodniji, liberalni kriminal. Liberalni kriminal. Ovo, druže, samo da ti kažem, kod nas je kriminal ovde dosta, dosta liberalan. Kao što smo imali jedan od najboljih ustava 1835. najliberalnijih u Evropi tog vremena, danas je naš kriminal nešto što je... Razvijeni liberalni kriminalizam. Jer to ti je kad se zapravo i država i mafija i građani i svi se spoje u jedno. Tako je. I svi rade za kriminal. I svi rade za kriminal. Možda nam je konkurencija tu Crna Gora, gde imaš dva klana. Ima, ima, da. Svi su... Ima, da, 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 da. Uvijek imaš nekog u familiji ko radi ne za ne znam kako je na Kosovu, verujem da i tamo dosta to razvijeno. E, nisam pratio. Bosna, sigurno da je. To su onako trusna područja. Pa, da ti kaže, pa evo, pričali smo sada na pauzi ko je sve za Hag, ko će od naših ovde, iz našeg okruženja samo. Samo završiti tamo. Fino. Tako inače, da treba... izvini, ne znam da li si upratio da je... Kao ovaj... za 50.000 što kaže Srđa. To je baš, je mizerija. Ispod cene. E sad, pa samo ruke koštaju. Jedino što da su samo ruke da oceku, pa to je manje. Samo za ruke mi je... 50. Neće da melje u mašini. Kad? Samo seče. Ma kakvi, bo neće pali... Ne smlati mu se, pali mašinu, čovječe, znaš, pošto je struje. Da, da. I on dok samelje čoveka... Da im je bar i PDV dao na 50.000, pa ajde, kaže što je još 20%. Ajde, nije na račun, pa je jeftinije, znaš. Nemaju troškove. Neoporezivi deo.
oprani, takozvani oprani imaju deo. Imaju ovaj deo koji ide na račun i ovaj ide na u keš. Ali ovaj uhapšeni sindikalac iz vojske, pa jesi ti čuo da on radi za Ruse? Zato sklepan. Antičagent. Da. Na, video sam. Ruski. Šta se ovde dešava kod nas? Da, ajde, već kad si to pomenuo, ja sam njega nazvao... Njega bi uključio u scenariju. Agent onda... Novica. Mogu bi... Pazi, na filmu igra ga Biković, priča Ruski. No, bravo. Razumeš. Bravo, igra ga Biković. Evo, odmah otvaram šta kažu. Ovo su juče su tekstovi koji izlaze. Ne možda postigneš, da. Predsednik Vojnog sindikata Srbije, no, a vi se sekirate zbog pesme Eurovizije, crna vam sudbina. Predsednik Vojnog sindikata Novica Antić, koji je trenutno u pritvoru zbog pronevere novca, saradnik je Ruske federalne službe bezbednosti, takozvani agent uticaja, što mi se ovo sviđa. Daj mene neko da angažuje. Znaš šta, samo ne razumem. Što bi ja voleo da učestvujem u tome? Sljedeća rečenica da se susretao s ovima iz Evropske unije. Evo kaže, čiji je zadatak da širi proruski narativ i podriva proevropske i pro-NATO stavove u Srbiji, kod da ih ovde šatro ima, kaka Evropa, pa mi to ne volimo ni da vidimo na slici. Objavio je to politički portal Politico, pozivajući se na izveštaj zapadnih obaveštajnih službi u koji je imao uvid. E, pominje se tu da se on sastajao sa, jel ima imena? Ima sve, moj druže. Ličnosti iz Evropske unije. Scenario razrađen. Ruska obaveštajna služba koristi srpske agente da se infiltrira u institucije Evropske unije i širi proruski narativ o invaziji na Ukrajinu. Ja ne znam da li je Novica ovde priča neku rusku priču. Ne znam, nisam mnogo pratio, moram da priznam, pa ne znam. Poklanjao je babuške. A jel? Lutke, znaš, ruske. Jel bilo toga? Mislim, jel ima, kako je rekao, razloga da se sumnja na to? Prvobitno je uhapšen sa pričom da je neke pare proneverio. Sad dolazimo da je špijun. Mnogo mi se sviđa ovo. Znači, uključit ćemo ga u film svakako, gde kaže evroparlamentarci s kojima se Antić sreo bili su između ostalog Viola von Kramon. Tu smo. Iz nemačkih zelenih. Joj, zelenih. Znači, on je sa zelenima. Aleksandra Moretti iz italijanske partije socijalisti i demokrate. To je sve italijanska mafija. Vlasnica piva bira Moretti. To je sve italijanska, sicilijanska mafija, samo se kriju. Da. Socijalisti, demokrate, šatro. Poslali Kačke Tvesiću. I naravno, Bilčik Vladimir. U sve se meša. Šta radi, čovjek? Za koga radi taj Bilčik? Za koga taj radi? Jel za Oskara, jel za Vučića, jel za... Veliko pitanje. Ja mislim za lov. Ozbiljan, da. On radi. On na sat radi. Ja mislim da njega politika ne interesuje, njegov resor su financije. Klijent je klijent. Klijent je klijent i baš ga briga. I kaže, znači, Novica Antić se sastajao sa Evropljanima kako bi im zapravo izvukao informacije i poslao u Moskvu onom kauboju. Ali ja sam razumeo da je on u stvari pokušavao da slomi ove Viole i ostale evroparlamentarce, da ih pridobije na stranu Putina. I da mu sigurno otkriju neke stvari. Ukrajinci potopiše ruski broda. Nemojte Aleksa zvati, blokirat ćemo. I dakle, kaže da su koristili svaku priliku da promovišu, blokiraj ga Srđane, da bi ja mogo da čitam, koristili su svu priliku da promovišu rusku propagandu u vezi s ratom u Ukrajini. Vest da Antić održavao sastanke u Evropskom parlamentu naglašava ranjivost tog tela na operacije uticaja koje podržava Rusija. E sad me samo još ovo zanima, prijatelju moji. Zašto je onda on kao uhapšen ovde zbog neke pronevere novca, a ne zbog špijunaže? Ili u ovoj fazi filma ne sme da nam se otkrije? Mislim da je to. Dobro. Mislim da je to, jer mi ni ne znamo... Ovo će u raspletu da bude. Znaš, ti kažeš, a jeste, nemoguće. I onda se upravo desi ono što je nemoguće. Kad odbaciš nemoguće, dobiješ istinu. Bravo. Kaže Mirko Laketa, pa pobogu, Toma Mona je Fredo Corleone. Ima taj vibe. Ima malo to. Ima taj vibe. Nedovoljno spreman za funkciju koja mu je... Ne znam ko bi tu mogo... Nije Edo. Edo je Slin. Ovaj Nebojša Stefanović. A Fredo? Fredo. To možda bude... Ko bi to mogo da bude... Da, ko je tu malo to... Ko je nesiguran, jel? Ko nije nekako deo te priče i na kraju će napraviti problem celoj porodici. Na kraju će Oskar da ga poljubi, da bio si mi kao brat. Gotovo. To mi sve na Nebojšu liči, ali ne možemo da mu damo, on je Edo, ne može sad biti i Fredo. Mada jeste, Nebojša je tu najbliži tome.
Inače, evo još neke od važnih rečenica iz scenarija. Kriminalni klan bio je uveren da ih Stefanović i saradnici neće izdati. Neće, e sad već kako? Dolazimo u onaj deo filma Srđane kad počinju da sumnjaju jedni na druge nakon obavljenog posla. I kaže, a podrška i lojalnost, ovo je važno, bile su uzajamne. Znači, policija i mafija, međusobna lojalnost, to je vrlo važno. Kako ćemo da radimo ako nema... Evo, Srki i ja, mi čvrsto jedan drugom verujemo. Ne bi mogli da vodimo ovo... Bez logistike ništa. Nema. Ali ja znam da mene Mare ne bi izdao. Ne bi. Nikad te ne bi prisluškivo i koristio i to posle. I druga. Zaboravili ste Čedu, dajte njemu neku ulogu, kaže deda Đole. Deda Đole, pa njemu ni glas neće da daju. Kakvu ulogu? A kakvu ulogu? Ne znam ni šta bismo rizičan mu tu dali. Rizičan je, brate, mnogo je agresivan. Mnogo je agresivan i nervozan. Kad priča, udari... Jeste, baš je nervozan. I teško ga je slušati. Ne bi volio da ulazim u dijalog. Šta je bilo? Dobro bre, Čedo, ispuliraj bre, dajmo. Smiri se malo, nema potrebe za nervozu. Inače, kaže, Sky poruke Srđane nedvosmisleno pokazuju da su Atos i Portos, bez D'Artagnana, sve radili po nalogu Stefanovića. Pa normalno, i sad njegova uloga dobija na važnosti. Lako on postaje žrtveno... Ali nemoj da slušaš Oskar. Nemoj da slušaš predsjednika Vučića. Ja, Mare, ne mogu da... Ja moram da pustim iz početka seriju, da vidim ko tu koga. Ne mogu više da... Jeste, odličan je scenarij, ali ne brini. Idemo ka raspletu polako. Imamo još dovoljno vremena, pola sata, da raspletemo film do kraja. Ako stignemo, znaš. E sad, evo i postavljaju ljudi logična pitanja. Ajmo. Zašto bi onda agent takve službe proneverio novac? To je, druže, filozofsko pitanje, ali važno za scenariju. Sad ti radiš, na primjer, Putin te poslao i kaže, evo, ti imaš budžet, imaš novičok, šta god ti treba, ono, truj, potkupljuj, vidi šta možeš da uradiš, što bi ti sad onda i ovde, možda mu je to kao dodatni posao bio, da proneveri ovde novac? Pa Srđane, ovde svi rade bar po dva posla. Ti znaš kako se ovde teško, dualno je, teško se živi. Ti ni špijuni, čoveče, ne žive. Nema. Imaš štrajk špijuna. I špijun ima tezgu, ono ko ti i ja. Šta ćeš? Nemam u druge. Špijuniram za dve neke opštine, znaš, komšiluk špijuniram. Pratim ženu nečiju ili muža. Naravno, moramo reći i to da se oglasila porodica Novice Antića, koja je rekla da to nema veze i da je on jedan častan vojnik, da je uvek to bio. Prosto su ljudi demantovali, ajde da mi to kažem. Jeste, ovaj naš je, ono, radi po ceo dan s Putinom na vezi. Meni je sve ovo toliko neverovatno, jel? A što kaže Srki, nije da nisam očekivao. Tek ćemo mi da saznajemo ovde svakake ludosti. U telefonu su mu našli Lavrovov broj, na primer. Vidi sad ovo vrlo važan deo. Dolazimo do dokumenta. Stefanović je klanu, prema porukama, dostavio i poverljiv dokument. Izjavu koju je jedan kriminalac dao policiji. Ovi moji videli izjavu. Poslao im ovaj Edo izjavu da pročitaju. Napisao je Duško Šarić advokatu. Omogućavao im je bitne kontakte u policiji. Edo je rekao načelniku UKP-a, kriminalističke policije, da smo mi prijatelji. Tako da mislim da će biti sve okej. Pa, prijateljstvo sve. Drugo, ti znaš, Marko, da šta god da radiš, da ti treba iz državne neke institucije, pitaš prvo šta, jel znamo nekog tamo? Tako i ovaj čovjek rekao, znamo nekog, radi nam Edo. Ko je Edo? Je glavni u policiji. On ti je veliko tamo. Jeste. Bitan je, bitan faktor. Edo, veliko Edo. Edo. Veliko i dobar sa Oskarom. Ko je Oskar? Oskar je glavni šef. Pominje se on. Pominje se i dalje ne znamo ko je. Naravno i nećemo ni znati, Srđane, praktično do poslednje scene u filmu. Mnogo je dobar film. Protiv Stefanovića se zvanično nije vodila istraga u ovom slučaju, nije optužen, čak ni spomenut u optužnici protiv Šarićeve grupe. Jes, pa treba sve ovo da ispriča na sudu. Pa ne može. Kaže, Čeda je pikac. Pikac, bravo. Mada je pikac onako prilično stondiran lik, a Čeda sve je nervozniji. Dajte ulogu i Đilasu, molim vas. Pa šta, ne znam, ovde... Pa ne znam šta bi on ovde mogao bude. On je drugi klan. Dajte mu vi ulogu. Evo, vi ste scenaristi, vi... Da, možda bude kontra klan. Veza između policajaca i operativne veze je bila... E sad, ovo je divno. Vidi ovo, Srđane. Veza između policajca i operativne veze je kao ljubavna veza. Mažete, lažete, slikovito je objasnio Radovanović. Tako i Duško Šarić pitao da mu pomognemo oko državljanstva. Rekli smo mu, aj vidjet ćemo šta možemo. Pričate bajke. Ono državljanstvo, Šarić. Da. Kad će to da se deli? Mi smo od Duška izvlačili informacije, vaćarili smo ga za informacije. Ovo sad policija već postaje gora od mafije.
Što je isto dobro. Znači, znači da na policija kraju... izdala mafiju. Policija je izdala mafiju, tako je. Obojica su istakla da su u svojim kontaktima s kriminalcima obeležavali Stefanovića. Pa koga će drugog? Nije jasno zbog čega su ovako javno u sudnici pecnuli svog bivšeg šefa. Inače, sad se tu širi dalje priča, ali ajde ovde opet malo da uključimo vas. Šta kaže Srđo, publika? Kaže, Čeda ima ulogu, on je konzument. Ma svi oni glume za Oscara, kaže. Đilas, kum sa Mauricijusa, bam bam, Koza Nostra. Do, kum sa Mauricijusa, sjajno. Ko, Đilas? Đilas. Kum sa Mauricijusa. Kodno ime 619. Pa to bi ga odmah provalili. Pa to bi, jeste, jeste. I to je na prvu loptu. Ja, to bi bilo dobro. Znaš da je bio onaj otkazan meč Čede i Vacića? Mislim. E, da. Daj to da vidimo, e. Pa šta da vidimo, nije bilo. Nije bilo, nego rekao, daj da vidimo sad. Da. Prošli su izbori, sad može. Ovaj, Čeda i Vacić da se nađu u ringu, pa kao u Ocean's Eleven da nestane struja, postali naprave neki haos. Ja bih voleo baš da vidim Vacića i Čeda. Divno bi to bilo. Imam utisak da Vacić, kad bi ulazio, one konopce sapleo bi se, tu bi pao već. Ja nešto mislim da bi ga Čeda odvalio. Mada Čeda kaže... Ali, vidi, Čeda bi ga odvalio ako ne dođe odvaljen. A, da, i rekao je, do duše, gledao sam ga u nekom intervju, pa rekao da mu je desna noga dosta loša, koleno i tako da. Dobro. Udri ga levo. Ali divno je, divan je predlog da političari uđu u ring i da se tu međusobno obračunaju. Ja sam apsolutno za to. Viš kakvi posle Čeda i Vacić bili zagrljeni. Pa, vidim, brate, poštujem te. Ne bi bilo posle, barem tih, šta, da. Jeste, tih. Saslušali bi se. Tih, da. Kad si šaketaš sa nekim fino, da vidiš, glava kup čerovskog pripravnika. A uloga za DJV, a pa on radi ovo što radi u realnosti. Propaganda. On ništa, on igra sebe. On igra sebe u datim okolnostima, tako je. I okolnosti nisu mnogo promenjene, jel? Znači, on zapravo, on mora, vidite, pa ne može, jel Srđa malo pre objasnio, recimo, konseljere drži taj pravni deo mafije. Morate imati medijsku podršku. Šta će mafija da uradi sama ako, recimo, na medijima onda ne izađe da je Oskar zapravo dobrotvor, humanitarac, kako poklanja ovima zida autoputeve? Ma ne, Oskara za predsednika. Oskara za predsednika. A da ljutio bi se Vučić. Misliš da bi... Ali ovo je film, u pravu si. U filmu može. U filmu može. U filmu, na kraju filma, Oskar postaje predsednik da. I vlada ovim narodom i gura nas u prosperitet dok svi ne pocrkamo. Preuzima Oskar i ulazimo, recimo, u prosvećeni apsolutizam. Pa da, da nas... Za malo kažem, prosvećeni kriminalizam. Ne, nije ne, to. Ne, ima da nas Oskara do smrti. Kaže, ubacio bih i malo porno sadržaja. Falio mi je tvoj glas, pa de si bre ti? S kim pričaš? Evo nam ga stigo Marinho. Naš dobri Morinho. Morinho? Morinho, pa dobri. Pa de si, Moriću? E, kaže, jel ti poznat ovaj glas? Skoro Vuci sam, batino, skoro sam te zaboravio. Došao viš, čim se o kriminalu priča, eto njega. On je sumnjiv. Došao si u pravom trenutku, Burazeru. On je nekad radio za Darka Šarića. Čuli su drogu. Da. Ko je Oskar i ostali učesnici, saznaće se kada se preslušaju snimci prisluškivanih telefonskih razgovora. Vide 2 minuta nedostajućeg snimka, objave imena organizatora Jovanjice, imena organizatora nepostojećih tendera. Dobro. Topalko i Vučić da se pošibaju. To je ta, tu su i po kilaži i po nisu gabarit. Nisu baš, Topalko je, nije Topalko visok čovek, čini mi se. A? I krupan ko Vučić. Pa dobro, rekao bi da nije ni nizak. Ne znam. Nisam vidio čoveka uživo, pa o, onako, ne znam, ali... Ne znam. Predsednik je super teško ipak. Stavio bi ja pare na Topalka ipak. Mislim da Topalko ima jak motiv. Ima jači motiv, sigurno. Idemo dalje. Čeda je nervozan na nervnu bazu, na kata bazu. Kaže, lepo, a lepo vam kažem što ne date lek i neku ulogu, vidite da ostao čovjek bez posla. Pa stvarno mogo bi da odigra nešto nekog. Da. Đilasovo kodno ime Loverboy. Loverboy, divno. Fredo je Bulatović. Može. Bulatović. Da, inače ima jedna zanimljiva stvar. Da, ako ćemo da ga tražimo u kumu, on je više onaj, kako se zove, Luka Braci. Luka Braci, bravo. Znaš, ima treba... kad znaš da Michael Corleone, odnosno nije Michael, nego Don Vito Brando, u prvom delu šalje Luku Bracija kod ovih Barzinija. Da ih sredi malo. Tako je i ovaj Đilas poslao. Da, najmanje u koga bi mogli da sumnjaju. Tako je. Odlično. Bulatoviću ideš kod Đilasa, kod Vučića tamo,
seri po meni da sam Hefta Ćurana. Idi na televiziju, pa kako, ej, ono. E, bravo, bravo. Bulatović, he's sleeping with the fishes. Zovi Kenu da ide s tome. I, ali vidi zašto. Da dopišemo još jedan deo scenarija. Dobro. Udruženje poslanika Dejana Bulatovića Vlada Srbije dala na upravljanje park prirode Mali Bosut. I sad već film kreće potpuno da se odmotava. Mali Bosut, park prirode u blizini Šida. Primer je na osnovu hronologije događaja kako i zaštita prirodnih bogatstava zavisi od dnevne politike. Prema istraživanju Insajdera, Vlada Srbije u tehničkom mandatu dala je na upravljanje više od 250 hektara državne zemlje u zapadnom delu Srema Udruženju narodnog poslanika Dejana Bulatovića. I sad stvar dobija, jel jasno, da gajiću rane. U rekordnom roku Mali Bosut proglašen je parkom prirode. Bila bi to dobra praksa da se slučajno ili namerno nije poklopilo baš sa periodom kada je Bulatović odlučio da napusti opoziciju i podrži vlast. I da ode u privatnike. Pa šta će on sada da bude lovočuvar tamo, da brani drvoseč? Pa na 250 hektara. Kako se zove ovaj što čuva šumu? Lugar? Lugar, jeste, jeste, da bude to. Na 250 hektara. I jedna od poslednjih cena gde se pitamo šta bi ovom Bulatović, a on na svom imanju, naočare... Zida. U parku prirode asfaltira. Puši tompus i smese. Aka. Zadovoljno. Al sam vas uradio. Keno živeli. I njih dvojica tu, ono, da, zanimljivo. Zovi Oskara da mu se zahvali. Srđane, ovakav politički triler. Nema nije. Ne, ne, ovo Oskara ćemo da dobijemo mi. Ali ne ovog Oskara šefa mafije. Evo, kaže, bravo momci, kidate i danas vaš verni Zoran Joga. Stvarno moram da krenem na tu jogu, majke. Inače, tu još je bilo nekih važnih informacija u koje sad Srđane mora da se pojavi. Znaš da u svakom takvom filmu u jednom trenutku mora da uđe ono special guest star. I onda, nemam pojma, poznati neki glumci pojave se u jednoj sceni, samo upadnu. Vrlo često kao i oni sami, jel? Igraju sami sebe ili neku malu ulogu i to izazove u filmu... Kameo, tako reći, kameo uloga. I, za razliku od Parezanovića, struja koju je predvodio tadašnji direktor agencije BIA Bratislav Gašić, takođe kadar lojalan predsedniku Vučiću, bila je angažovana da vodi istragu protiv ove kriminalne grupe. Će Batagaša da vodi, nemaš problem. Gašić je, vidi se u porukama, propitivao Parezanovića. Zbog čega ga jedan od Čarićevih saradnika posećivao u kabinetu? Znači, upao je čovek koji rešava stvari. Najpošteniji policajac, Bratislav Gašić. On je kao u petparačkim pričama Harvey Keitel, Mr. Wolf. Mm-hmm. Ovi su roknuli ovog slučajno, on dolazi da počisti, da reši problem. To je Batagač. To. On dođe, odradi i ide dalje. Zameni pločice i pali. Odlično, zameni to šta treba. Donese fuge, izvuče. Kaficu. Kafica. Santos. I naravno, on ide na kraju. Santos i sanitarije. I na kraju ide do Oskara, jer Oskar u njega ima najviše poverenja. Znači, to kogod je... Kogod bio Oskar? Kogod? Još ne znamo. Još ne znam. Tek smo Bulatovića razotkrili, sad imamo dalje. Eliminišeš one koji nisu i doći ćeš do onog koji jeste. Bravo, bravo, jedno po jedno sistemom opada. Sistemom eliminacije. Kaže, tako i mafija radi. Da su Dolar i Nikola P. ista osoba, vidi se iz sleda Sky komunikacije. Policija, kako se vidi u krivičnoj prijavi, nije utvrdila identitet ovog čoveka. Pazi, on ima dva kodna imena. Odlično nas je navukao na kriv trak sa Nikolom P. Kakav Nikola P. on? Nemoguće, pa to, ja bi ga tako u telefonu vodio. Jeste. Da je neki Nikola Petrović. Ne kažem ja sad kako sam zapisao neki telefon juče u svoj telefon. Dragana Nokti. Dule automehaničar. Dule Auspuh. Dobro. Kodno ime. Ja se igram, kodno ime. Dule automehaničar, znaš kak ga plauša. U pitanju je moćna osoba bliska Oskaru, koja, sudeći prema Sky porukama, nema mnogo takta. Ko je blizak Oskaru, a mnogo nervozan i brzo rešava stvari. Brnabićka. Brnabićka. Ona je mnogo nervozna. Čeda je mnogo nervozna. I najviše ima poverenja predsednik zapravo u nju. Jer uvek, Ana, ja ću Anu da zamolim. Jer vidi, sa Anom zezanja nema. Ali vidiš, provalio je on samo nju može da zamoli. Jer ona kad eksplodira,
gotovo je, jeste, jeste. Znači, a opet predsjednik ne može da se breca na žensko, ne bi da udari žensko. A i ona je glavna, druže, ona, a video si ona kad sedi u prvom redu na konferenciji za medije o njoj. Ana, ja bih želeo samo onako sa dužim poštovanjem. Kamera nije samo što je ne kaže, šefe. Kamera nije zabeležila, on priča pa je malo produžio, ona mu ovako pokazuje. Okej, Anči. Samo još ovo da iscrtam. Jeste. Inače, ja, kao što sam na početku rekao, sam siguran da niko od ovih ljudi nikakve veze s ovim nema. Ovo je jedna science fiction priča, čisto Krik. Hvala Kriku i policiji koji su nam dali mogućnost da se mi razigramo, ali ovo... Nemojte da zaboravimo da je sudija Majić scenarista i da piše... Znači, malo mu ga daj po slobodi. Bijela kad je radio Senke nad Balkanom, pa su ljudi žalili, nije istorijski precizno. Čovek lepo rekao, ja ne pravim istorijsku seriju, pravim igrani program. Znači, nije nužno da bude istina. Možeš da spojiš realne postojeće likove i sad dođe Superman, Batman, Šarić, Vučić, Oskar... Pošto si uspeo da pokvariš i ovu bubicu... Da li ne zezaš? Ne zezam te, kaže Mrvica, da ćemo morati ti zamenimo bubicu. Ništa, ajmo Mrvice onda na reklame. 10.25 je, možemo, odradimo reklame, zamenimo bubicu i do kraja epizode onda nastavljamo da pišemo ovaj ludi scenario. Pokazali ste se kao sjajni scenaristi, gomila vaših poruka je stigla i u posljednjih 10 minuta više neću ništa da čitam iz onog dela scenarija koji nam je pripremila policija, a objavio Krik. I evo ovako, u ime mentalnog razgibavanja, hvala Kriku, hvala Cinsu, Birnu, svima onima zbog kojih mi dođemo do nekih informacija. Hvala inače, Epsu na računu za struju, hvala. Hvala, video sam, kaže možete da se žalite, ali tetka lep. Mislim, gotovo je. Moguće. Slušaj ovako, za optužnicu protiv Šarićeve grupe možete da me poljubite u dupe. Bravo! U potpisu Oskar. Bravo, Oskare, pa ti si šef ipak. Kaže, Srki se previše približio istini, ugušili su mu bubicu. Nije kraj, ne može to tako srđati. Govorio je više nego što treba. Daj momcima svileni gajta, nek završi Daj sa Srđanom. Daj soncima bubicu, nek završi sa Srđanom. Dođu, udavite kablom za bubicu. Čekaj, to je Oskar poslao Morića. Da direktno, posle 100 godina dođe u emisiju. Otkud baš danas Morić? Možda je Nikola P, onaj glumac Pejaković. On je njihov ocenjivač kvaliteta droge. Tester. Ma ni da me čače. Daj me, Dule, dodaj malo Holmesa, dobit ću šećernu bolest. A, pominjali smo... Crna Gora ima dva klana, to je pluralizam. Bravo, kod nas je sve centralizovano. Oni imaju kriminalni pluralizam. Jeste, jeste, pa su podelili na dva klana. Samo ne dajte Srkiju da igra ulogu mamca, u filmu bi pokvario i bubicu. A konseljere Siniša Mali? Ne, konseljere je Đuka, a Siniša Mali je računovođa. Da. Knjigovođa. Neko je napisao za Cicu Tabaković da je ona mafijaški računovođa, kaže, nikad ne možeš da sretneš. Odlično. A Mali ne, Mali Oskar uvodi knjige. Mali je, da. Mali deluje, ako je film, Mali bi prvi pao. Tako mi deluje. Da. Da je najslabija karika. Da, da. I pod batinama priznu se. Ali vidi, Oskar dosta njemu veruje, ovaj mu... Dobro, ko je Oskar Mari? Imamo još par minuta. Na koga sumnjamo? Još malo, još malo. Ne tvrdim ništa, ali Brnaba je dobar kandidat za Oskara, jer ima nespornu harizmu i autoritet. Dobro. Kaže, Nikola Pejaković testira drogu, a ujedno i ispoveda članove klana. Dobro. A šta vam sad to znači, Dragane, da se dogovorimo da li je Ana Brnabić žensko ili muško, bez veze? Pa žensko je, normalno da je žensko. Žensko? To što je sve bliže da ona bude Oskar i ti si iznenađen što je žensko. Ne, nisam znao. Ne, ne, jeste, jeste. Pa ime malo vučeno. Jeste, ime je žensko. Dobro. Samo ime. Ne mogu ja to, te moderne. A i baš te briga, muško, žensko, otac, sin, Iver, Klada, sve je to danas isto. Domaćin Palma Soprano. E, Palmi nismo dali, da, mogo bi, on ima ta, on može bude Luka Brac. Ima onaj lik, pominjali smo da on... On ima taj vrat ko Luka Brac. Ima taj, on je više head and shoulders, nema vrat. Ali ima onaj lik Kingpin u Batmanu. Mogo bi da igra Kingpina. Može. To je taj. Znači, ne znam da li si vidio kako izgleda Kingpin.
sad sam malo zaboravio, ali jasno mi je na šta ovaj ciljaš. Srkiju... Izvolite. Preštelovali bubicu na frekvenciju sa Oskarom. Zapravo, prisluškuju ga, kao prisluškuju te, a mi u javnom prostoru. E. A tebe prisluškuju, jel? Evo ko kako izgleda, Srki da kaže. Režija, evo ga, lik Kingpina iz Batmana. Aj reci da ovo ne liči na Pavlu. Odličan je, bravo, bravo, dobro si nas na to podsjetio. Jeste, isti je Marković Dragan. Pogledaj, ja sam mislio da ću vatiš. Pogledaj, Zlatna Čukica i Bunga Bunga. I Bunga Bungica. Ministarstvo Zlatna za Bunga Bungica. Zlatna Čukica i Bunga Bungica. Drakaris, Drukaris, kojoj dodeliti ulogu, kaže nešto, neka od žena. Brnabički, treba postaviti pitanje da li je premijerka na neodređeno vreme ili za stalno. Čitamo Zorane, ne stižemo, veruj mi Zorane, stižu ovde poruke, danas se narod raspisao, voli ovu misteriju, trilere, Edo je Vulin. Ne, Edo je Stefanović, to smo već razrešili. Zoran kaže da je Edo Vulin. Dobro, naveli smo vas na kriv trakt, to je dobro. Ali je i Vulin bio ministar policije? Jeste. Znači... Jeste. Kaže, kum je kog... Evo, stručnjak, pripadnik raznoraznih klanova, Bane, kum je kokain konzumirao analno, a ne oralno. I zato ga nema u krvi. Da. Ljubi brat, hvala ti na ovome. Nema ga u analima, nego ga ima u mokrači. U retri ga ima. Radili mu brisu retri i našli. A Milica, zavetnica, sporna uloga, ali ova koja je zeznula drugi klan. Tako je. Prešla je. Ona je... Tas na vagi. Igrala je zapravo za ovaj klan sve vreme, a ubačen je element. A evo ti vidiš sad ovde, ako pratiš malo Škaljarsko-Kavačka dešavanja... Ne pratim, Bogu hvala. E, oni su na osnovu nekih insajdera uspeli tu te Sky aplikacije, to je dosta tehnologija, im je došla glave, bukvalno. Žena od najvećeg poverenja, Suzi. Suzi da igra ženu od Oskarovog najvećeg poverenja, da mu mazne čašu sa vinom kad ova eventualno pretera. Znači, čekaj, ti sad hoćeš da kažeš da je Oskar ipak predsednik? Ne, nego kažem da Suzi možda odigra tu ženu, važnu, koja, vidi, iznad svakog uspešnog kriminalca stoji uspešna žena. I prema tome, bar kao sekretarica. Naravno, ali vidi, može... znaš šta je još, ona na kraju, kad ode dan svi svojim putem, ona mu dođe i kaže, dragi, poslušaj sad mene na kraju svega. I onda mu ona te kockice poređa i figure kako ti treba. Ti ćeš sutra da to i to. A onda on kaže, hvala ti ljubavi, ti si ipak šefica. I da imamo možda jednu ženu iznad Oskara. Možda je Oskar žena, rekli ali smo. Ali ne može, ne može Suzi da radi, ona radi za predsjednika. Jedino da on bude Oskar. Samo da odigra. Ne, ako je on Oskar, može, jer ona je 24 sata na stežaju. Misliš nama kada igra, nema da snima? Kada igra čoveče, kada će snimanja to snimeći. Snimanja su zahtevna. Da, oni moraju da dođu, pa onda možda predsjednik da igra Oskara. Dobro. Jer kad su već zajedni. Srđan Jovanović u filmu zadužen za prisluškivanje, jer mu sa bubicama ide odlično. Ko, ja sa čašom onako stojim na zidu. Lazar Istovski, kardinal Rišelje. Odlično. Tako igra i kardinala Rišeljeja, isto tako. Nego šta? Zoran Babić da bude vozač u filmu. Vi ste luđi od nas. Srnjak. Slavice. Dobro, sjajno si igrate ovoga jutra. Kao limunadu da je popio, nije ga ni čačnulo. Milica je trojanski konj. Ma kakvi limun hoće više da... To ima i vitamina C. Mlade liderke i neke ministarke zečice oko bazena. To mogu da odigraju. Akademija mladih liderki. Liderki. I one da budu one ribe koje uvek idu uz mafijaše. Da, da, ono... Pa vidi, ne idu. Mislim, mafijaš se ne zavolja s drugaricom iz gimnazije. Tako je, nisu neke lopate, razumeš, što su mlade, zategnute kao pračke. Bravo! Iz teretane, sveže istuširane. Modeling. Modeling. Katalog. Katalog. Pa brstiš. Hoću ovu. Zečice. Bravo, bravo. I sad, na primjer, među tim zečicama, ne znam, koga ima od Marina Raguš? Ona baš nije kao zec. Ma dobra, ajde, nek bude ti Vjerica Radeta, ajde ako nećeš. Ona je više kao morsko prase, kao zec. A Nataša Jovanović zečica na bazen. A idemo, znači, na te kategorije, a? Pa nemaju oni drugo, to ti je... Kako ne? Pa ajde onda, ti kaži. Lepih žena u SNS. Ima, ne kaži.
Što, jel ove tri nisu lepe? Nemoj tako, Srđane. Samo mlade vatate. Jeste, a nas starije ništa. Nemoj tako, Srđane. Svaka žena je malo umetničko delo. Jeste, ovde baš ima nekih ozbiljnih umetničkih dela kao Picasso da ih je crtao. Tako izgledaju, čoveče, ono, kao dete sa smetnjama u razvoju da ih je crtao. Jel ovo kum četiri? Bez Suzi nema ništa. Plus još 10 žena ima u tom kabinetu i jedan muškarac. Mm-hmm. E, tog muškarca nađite za glavnu ulogu. Dobro. Kaže, pročitajte poruku, nekad oću, Milane mnogo ima. Miki Aleksić možda bude Kevin Costner. Kao alias Elliot Ness. Sakupljač majčinih kostiju Kevin Costner. Kevin Costner, da. Saša iz Osla. Dragan Jevučićević kao lajavi krelac. Lajavi krelac! Dobro. Pa rekli smo, igraće sebe u datim okolnostima. Ništa... Ovaj Oskar me baš iritira, previše se eksponira. Oskar je uvek glavni lik. Jeste. A Bogoljub Karić? Bogoljub nije baš za Oskara. On je više za salatu, on je Oskara naljutio. I... Ne mogu da ga vidim u tom filmu nekako. Ne, kako, on nema ni epizodnu ulogu. Ne, nema. Ono je kaže, štrihovanje i scenarija. Štrihovanje, previše, trajalo bi, bre, onda više nije... To je serija od 300 epizoda, traje ko igra sudbine. Kaže ovako... Lik vlasnice agencije za mlade liderke, madam Sandra Božić. Mm-hmm. Da dobro, da ona igra madam. Bez castinga dobija. Dobro, bez castinga dobija. Akademija mladih chill liderki. Mm-hmm. A možda je Oskar i Nestorović, jer ima zelene oči. Bravo. Jesi vidio razgovor između Nestorovića i Žakline? Mm-hmm. Dobro, jesam ja vanzemaljac sa ovim planom. Ti si lepa devojka, ali objasnit ću ti, to ima, jesi. U suštini jesi. Normalno da jesi. Miša Vacić je trebalo da bude Oskar, ali nije bio razumen. Odlično. A da li je ovo možda pogodak na samom kraju da je Oskar Zaga Dolovac? Jer ona čuti. Ona je najveća tajna ovog našeg društva. Zamisli. Glavni tužilac. Kraj filma izvode Zagu Dolovac, vezane ruke, ono, uvode u sudnicu. Spuštaju glavu da ulazi da u kola. Ne, u kola, razumeš? Niko ne možda veruje. Predsednik je tu. Ljudi, ja sam vam govorio. Ja sam pokušao. Ispade kao Vučić, ono, ljudina sve. Ova ga gazila godinama. Napravila nam i spoljnu i unutrašnju politiku i sve. Beograd na vodi i marisala izbore. Vidiš, Kurti i Vučić sede kao konačno možemo da pričamo kao ljudi. Mi smo inače u jako, nego mi je Zagar. Ono, svima, bravo. Ovaj vraća dinar Vučić na Kosovo. I Kurti gostu Insajderu, otvaraju dušu. Na Happy-u gostuju. Na Happy-u. Vas dvojica ste molali da glumite ovu ulogu. Svaka vam čast. Albine. Pružaju jedan drugom ruku. Ti, kad su tebe vrbovali? Pa kad sam bio u Nišu u zatvoru, ja sam od tad radio... Zaga nam je sve obezbijedila. Pisku Mađarinu, luda žena. Luda žena. Ona, ja i nizam deo nezavisnog Kosova, ona je insistirala. Ona toliko priča da... Da, ona toliko priča, mi u fazonu. Kako bre priča, niko je glas nije čuo 10 godina. Vi niste... Tome je forica. Pa nam pušta glasovne poruke. I naravno, Srđane, da u posljednjem minutu dolazi do raspleta koji smo evo sad konačno i mi ovde definisali. Dakle, predsjednik Vučić će odahnuti, svi ostali će odahnuti. Oskarovci. Oskarovci, jer je stigli smo do toga da onaj ko najviše ćuti, ta je naj, ono... I na kao sam... u Kubu kad kaže ko ti prvi predloži primjer je taj te izdo. Hvala. Taj je Stefanović. Oj Bože. Fredo. Fredo. Divni ste bili ovoga jutra, sjajno smo se igrali. Za neverovati je da ovo što smo mi danas pravili kao film, mi to realno živimo. Ludo da luđe ne može biti, svašta ćemo mi još ovde da saznamo. Hvala francuskim obaveštajcima što su otvorili ove Sky aplikacije. Dajte to još, sve razotkrivajte. Samo sipaj. Hvala policiji koja je napravila krivičnu prijavu, hvala tužilaštvu koje je tu prijavu odbacilo. Pa šta da... I još jedno za sam kraj. Naše hvala probleme našim kolegama. U naša četiri zida. Tako ne iznositi je. U javnost ono što se dešava. Još da se smeju iz Evrope. Hvala našim kolegama iz Krika. Vaš je posao pravi. Stvarno, ovo Srki ja se zezamo, vi radite veliku stvar. Hvala i našim kolegama iz režije koji također rade veliku stvar. I pre svega vama na ovom divnom druženju sutra u 9. Hvala svima pajtoncima. Pajtoncima. Hvala ljudima i toncima. Do sutra u 9. Pozdrav. Ćao. Pozdrav.